Nepovoljne vremenske prilike i uvođenje policijskog časa poljoprivrednicima, kako kažu, otežavaju svakodnevne radove predviđene za ovaj period godine. Iako su uslovi otežani, poljoprivredni radovi ipak nisu stali, te su u toku pripreme zemljišta za prolećnu setvu. Trenutno radimo predsetvenu pripremu za suncokret i za kukuruz, soju, papriku i ostalo, i završavamo prehranu pšenice i prvi tretman prskanja herbicidima i fugicidima. Zašto? Pa svakako da nam ovo vanredno stanje pravi problem, ne baš 100%, ali bi nam bilo potrebno neko vreme da smo duže na njivi od 17 časova, koliko je sad trenutno ograničenje. Znači, u prepodnevnim satima ne možemo da radimo tretman ni pšenice, ni ječmova, pošto je hladno, a popodne ne možemo da ostajemo duže. Ne bi bilo loše, kažem, 2, 3, 5 sati, kad kako. Sve zavisi od vremenske situacije. Vreme je jedan dan 0 stepeni, jedan dan je 20 stepeni. Mi radimo tretmane tu od 15 do 20 stepeni. Kako bi dobio još koji sat za rad na polju, u postupku je pribavljanja dozvole za kretanje u periodu policijskog časa, a prema njegovim rečima nema zastoja u isporuci semena, jer je, kako kaže, potrebnu količinu obezbedio još pre proglašenja vanrednog stanja.